svaki doprinos, svako poboljšanje mnogo znači, znamo u kakvim vremenima živimo i šta se dešava. Pre svega ovo je važno i zbog građana, ali i zbog naše dece, omladine i svega ostalog, jer ipak kad je policajac svaki dan na ulici ovdje u centru Vojke, to će sve biti drugačije što tiče bezbednosti. Vraćamo se nekad nekim starijim vremenima, nekom starom sistemu da u svakom mjestu ima policajac. Lubinci još više nego Vojka su udaljeni nekih desetak kilometara od Stare Pazove. Naravno da je mnogo bezbednije kada ovdje bude kancelarija, kada policija bude ovdje svakodnevno i kada bude noć u patrola.